zaspimo, budim se u pola sedam. U sedam sam ja uveliko napolju sa njom, onako krmeljiv, ne znam gde sam, nisam ni zube oprao ni ništa, samo sam navukao onako jaknu i ako se naslonim na banderu, ona trči drvo onovo cara, ja je gledam, smijem se, obavi sve što treba, dođemo kući, onda skuvam kafu, zapalim cigaru, onda tuširanje, sve obavim, klopa i vrate počne. Ja obično ustam tako oko 10. Ali uveče rano legno mi prijem. Ja nikad nisam zaspao prije 4, nikad. Gledaj, meni je bio bilo poremećeno ono da nisam mogao zbog realitija. Nikada, prije 4-5. Kad sam uspeo da uhvatim fazom, samo odjednom, znaš kako sam se naspavao, odmorio, kažem ti, legnem raspoložen, budim se raspoložen, baš mi bilo do jaja. Opet nisam, šta je to? Kako je to zajebano kad živiš u stanu, a imaš kera, brate? E, ali ne mogu da ti opišem, ovo je pas, brate, da ja ne sam. Ma znam, ali uopšte, brate. I na kraju će uzeti psa ona i šta će biti sa psom. Dijana je tvoj pas. Hulk on, mopsa. Da. Kod Kjeve. Živ je, mator je, brate, mnogo mator. Jebote, on je došao na farmu. On je sa mnom bio na farmi u reality. To je, brate, meni ubaca kao nagradu, brate. Jebote, sad se sjetio, me veriš. To je bio prvi put, ja mislim, da je uveden pas. Prvi put da je, da, uveden pas, da. Odjednom nagrada, seća se stanija, ja meni, se sećam, ša, doveli ti kuće. Rekao, na seri. Tačno se sećam, to i scene. Ti, Blejiš, pričaš o pesu, nešto sa onim Akijem, ja mislim, si pričao i ovaj trči. I pas prvo, samo uz moju nogu. Da, brate, i samo uz moju nogu, samo uz mene. I onda je zgotivio sve i onda se opustio. Ko? Ovo je u budžetima, dajte mi najmanje nulu, mi dajte nulu, brate. Budžet, da li je veliki, znači nismo dobri. Da. Ko? Za budžete, brate. Te, bra, jebo budžet. Šta vam je s budžetom, brate? Nije, te bra, gledaj, kao, nismo drugari, mali. Ovo je igra, ej, alo, igra, ljudi, igra, igra, alo, osvestite se, igramo se. Nije rat ovo. Nismo, brate, na ulici, negdje i ti si gladan, ja jedem i gledam te, brate, kako gladuješ, a ja sad derem. Sad je ovo da budeš vođa, brate, ja da dodjeliš budžet. No, duvo bi kupio, ne bi mogao. Meni mali budžet dobro, znači mislim ja da smo dobri. Čovjek se naljuti, ne pričam dan danas zbog, malo zbog srednjeg budžeta. Šta ni dao sam jednom liku srednji budžet, mi smo bili super. Dobro. Družili se i napolje, ušli ovdje. Ja delim budžete i nisam imao zapisano. Nego onako u glavi imao sam budžet. I daju ti malo manje nego što si ti mislio da će biti. Neka ti daju više velikih. I ti, ti ga zaboraviš nešto. Da. Nije da ga zaboravim. Ja vidim njega na početku. Ali ovako delim ljudima, znaš. Ono, Franja, na primjer, tu s kojim sam po ceo dan, prvo Franu Marku, s njima sam po ceo dan, 24-7, da. Fran Marko, Sandra, ja, brate, da. Znači ono, 24-7. To je normalno, i? I dam njima i sada delim i ne vidim ga u trenutku, kapiraš i podelim se i gledam, ujebote, nema više velikih. Rekao, brate, kome sam trebao još da dam i vidim njega, kažem, brate moj, izvini, i Bori sam dao, Bora koji mi je drug isto sam mu dao srednji. Nije se naljutio čovjek, normalno. Ja kažem, Šele, izvini, brate, evo ti srednji, ljubite, brate. Šerbez? Da. Čekaj samo da ti dovršim, jebote. I rekao, nadumestit ću ti, razumiješ kako je frka, ono srednji, brate, znaš, ono. Ono ovako. I sada ono, završilo se deljenje, i sada kao, da li će neko da prokomentariše, ja ću. Ne, mislim, nije u redu, ja sam trebao među prva tri da budem da mi dasu. Kažu, mislim, ja gledam, mislim, ti ozbiljan, drug mi rekao, ti ozbiljan, brate. Da, mrtav ozbiljan, i onda ostaje ovaj onak. Da, mislim da si stvarno trebao njemu, mislim da si trebao, mislim. Ja, kako sad?